Dragi prijatelji, dobrodošli u još jednu epizodu Zločina i senke. Večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji, kada sam ga prvi put čuo da se desio, kod mene onako izazvao jednu posebnu uznemirenost. Zato što kada je spikerka koja je pričala šta se desilo na Dnevniku, mislim da je bio Dnevnik 2 RTS-a, rekla je da je ubijena jedna devojka koja je radila na benzinskoj pumpi u Velikom Mokrom Lugu. To je benzinska pumpa NIS-a broj 1, koja je pritom bila student i radila je na toj benzinskoj pumpi kako bi plaćala školarinu. Imala je svega 19 godina i gurala 20. To je zaista bila onako potresna priča Crne hronike. Na kraju krajeva sve priče iz Crne hronike su potresne, ali ova je na mene nekako ostavila posebni pečat i rešio sam da je obradim u večerašnjoj emisiji. A šta se zapravo desilo? 25. maja 2017. godine, oko 22 časa i 30 minuta, na NIS-ovoj benzinskoj pumpi u Velikom Mokrom Lugu, to je znači desna strana autoputa ka Nišu, na samom izlasku iz Beograda, primljena je smena koja je bila u 22 časa i u toj smeni bila su 3 momka i jedna devojka. Ta devojka je zapravo bila kasirka. I dok su oni tako pričali, ispijali su znači kaficu ispred pumpe, primetili su da iz jednog obližnjeg šumarka koji se nalazi pored autoputa izlazi jedan čovek po načinu hoda i brzini hodanja. Odmah su ustanovili da se radi o mlađem čoveku i koji je išao ka pumpi. To je svega bilo udaljeno 20 metara od njih. I on se ubrzo našao ispred same pumpe i na opšte zaprepašćenje oni su primetili da on ima duk sa kapuljačom i da je donji deo lica preklio maramom. Znači kao u kaubojskim filmovima. I iz jakne, odnosno iz duksa, iz unutrašnjeg džepa izvadio je pištolj, uperio je ka njima i rekao je: ovo je pljačka, nemojte se mrdati jer ću vas odmah pobiti, trebate mi predati sav novac u ovoj kesi. I u ruci je držao jednu oveću crnu kesu. Jedan od mladića koji je tu bio rekao je: nema problema, ući ćemo sada unutra i daću vam sav novac iz kase. Na kraju krajeva, svi radnici NIS-ovih benzinskih pumpi imaju naređenje od direkcije da ako dođe do eventualne pljačke pumpe, da ne pružaju nikakav otpor, da ne bi ugrozili sopstveni život, a i život eventualnih kupaca na samoj pumpi, nego da odmah uđu do kase i da daju sav novac. I da slučaj posle toga normalno prijave policiji. I tako su ovi radnici pumpe i rekli ovom razbojniku koji je došao da ih opljačka. U tom trenutku i samo njemu znanih razloga ovaj razbojnik pravi neki zahvat u smislu španske kragne jednom od radnika ove pumpe i udara ga pištoljem po glavi. On je pao, prilikom tog pada on mu je i pocepao oko vratnik njegove košulje, jer je pokušao da ga zadrži za košulju. I što je bilo interesantno, razbojnik je pošao maskiran, nije imao fantomku na licu, znači nije mu celo lice bilo prekriveno i nije imao rukavice. To je malo jedan vid neprofesionalizma, jer nikad se ne zna šta će u tom trenutku razbojnik uhvatiti i dotaći na tom samom mestu koje planira da opljačka. I šta se dešava? Ovaj mladić pokušava sada da ustane, bez obzira što je udaren. I u tom trenutku razbojnik počinje da maše pištoljem, kaže: nemojte slučajno da mrdate jer ću vas pobiti. I dolazi do opaljenja metka. Niko ne zna da li je on ciljao ka određenoj osobi ili ne, ili je to možda bila slučajnost, ali iz te grupe od 3 osobe pala je devojka. Zato što joj je metak ispaljen iz ovog pištolja pogodio u potiljak. Ona je bila profilom okrenuta razbojniku i metak ju je udario
znači u zadnji deo glave, odnosno prošao je kroz njen potiljak. Dvojica njenih kolega su odmah skočila kako bi joj ukazali pomoć, a razbojnik udara pištoljem po glavi onog mladića i utrčava unutra i iz kase uzima 10.000 dinara, izlazi napolje i ubrzanim hodom odlazi ka onoj šumici odakle je i došao. Preskače znači onu ogradu autoputa i nestaje u tom šumarku. Radnici benzinske pumpe odmah zovu hitnu pomoć i policiju, pokušavaju da prosveste nesrećnu devojku, međutim ona je u nesvesti. Ona je bila radnica te benzinske pumpe i zvala se Kristina Kaplanović. Bila je rođena 1997. godine u Novoj Varoši i živela je u selu Vilovi sa svojom porodicom, sa ocem Svetislavom, koji je u tom trenutku imao 49 godina, i sa majkom Stojanom, koja je bila stara 42 godine, i imala je dve mlađe sestrice, Marinu, koja je imala 17 godina, i još mlađu sestricu Ivanu, koja je imala 13 godina. Takođe, u porodici je bila i baka. I njena porodica se bavila poljoprivredom. Ova porodica je svoju decu vaspitavala da budu časni i pošteni ljudi, da jednog dana postanu dobre majke, da završe neku školu, da rade dobar posao ili ako ostanu u selu da se udaju za nekog dobrog domaćina i da budu dobre domaćice, zato što su i oni bili časni i pošteni ljudi. I Kristina je, znači, u Novoj Varoši završila osnovnu školu, a kasnije je završila i srednju tehničku školu. Po završenoj srednjoj školi dolazi kod svojih rođaka za Beograd, tačnije kod tetke, kod rođene sestre njenog oca, i tu je pokušala prvo da upiše ekonomski fakultet, ali nije uspela i upisala je višu poslovnu školu. Međutim, tu višu poslovnu školu, znači, morala je da plaća i ona je odlučila da nađe posao. I preko neke studentske zadruge, kako sam ja razumeo, ona je pronašla posao da radi po ugovoru na NIS-ovoj benzinskoj pumpi. I tamo je radila nepunih 6 meseci. Ona je računala da prikupi što veću količinu novca kako bi mogla da finansira tu višu poslovnu školu i da rastereti svoje roditelje kako joj ne bi slali novac. Jer ona je znala situaciju svojih roditelja, da su u vrlo teškoj ekonomskoj situaciji, i čak ona odavde iz Beograda je znala da kupi neke lepe poklone za svoju najmlađu sestricu i neke tako lepe stvari od garderobe za srednju sestru i da im pošalje poštom. Slala je takođe svojim sestricama i novac kada bi trebale da idu na neku ekskurziju ili kada bi trebale nešto da kupe. Ona je bila jako vezana za svoju porodicu, posebno za sestre. Volela je naravno i svoje roditelje. Svi iz Nove Varoši govore da je ona bila jedno divno dete i da je bila baš onako lepo vaspitana i da je bila dobar đak. I osnovnu i srednju školu je završila sa odličnim uspehom. I bili su sigurni da će ona završiti i fakultet. I po nekim pisanjima štampe, ona je najverovatnije planirala da, bez obzira što je upisala višu poslovnu školu, da ponovo pokuša da upiše ekonomski fakultet. Htela je da bude samofinansirajući student. Zašto? Zato što je htela da zadrži posao na benzinskoj pumpi u Nisu, a da pritom završi fakultet. Sve to je nekako prekinuto tog kobnog 25. maja 2017. godine u 22 časa i 30 minuta. Ova devojka je pogođena metkom iz pištolja prilikom pljačke Nisove pumpe gdje je radila u Velikom Mokrom Lugu, i od tog pogotka ona je pala u duboku komu. Hitna pomoć ju je prevezla na urgentni centar, obavljena je operacija. 4 dana su se lekari borili za njen život i, nažalost, 29. maja srce
ove prelepe devojke je prestalo da kuca. I ona je otišla u raj. Novinari različitih novinskih listova kažu da je ova devojka došla u Beograd kako bi pronašla bolji život i u borbi za tim životom ona ga je, nažalost, izgubila. Ja se ne bih složio s tim. Ona je dobro vodila svoju životnu priču, međutim, jedna bitanga koja je te večeri pokušala i opljačkala tu benzinsku pumpu, ona je taj život oduzela, ubila nesrećnu Kristinu i njen život se preselio sa ovog sveta najverovatnije u raj. Jer ova devojka je zaista bila jedna divna osoba. I 29. kada je prestalo da kuca njeno srce, cela Nova Varoš je plakala. U njenom rodnom selu Vilovima kraj Nove Varoši čuo se samo lelek i kuknjava, a najviše iz njene kuće. Njena kuća je bila centar tuge tada u celom tom zlatarskom kraju i svi ljudi koji su važili za ljude od ugleda došli su da ovoj porodici izraze saučešće i da prisustvuju poslednjem ispraćaju ove devojke sa ovog sveta. Nema znači čoveka koji je poznavao ovu mladu devojku, a da nije došao. I svi su plakali, a najviše su plakale njene sestrice, jer ona je bila njihov idol i velika snaga i nada za njihov budući život. Jer njima je Kristina govorila da završe osnovnu i srednju školu sa odličnim uspehom i da će ona u međuvremenu najverovatnije se dobro snaći u velikom gradu, odnosno u Beogradu, i da će one doći kod nje kako bi nastavile dalje školovanje i život. Međutim, tu su bili hrabri roditelji koji su tešili svoju decu, bili su prisutni i radnici medicinskog centra koji su davali lekove porodici, jer je tuga bila takva, prosto neopisiva. Niko nije znao u tom trenutku ni ko bi bio mogući izvršilac ovog krivičnog dela i zašto je morao da ubije nesrećnu devojku. Štampa je pisala da je to najverovatnije uradio neki lokalni narkoman. Zato što niko ko je normalan ne bi mogao da ubije nekog za 10.000 dinara. To samo rade narkomani koji su u krizi. I iz tog razloga je upravo i direkcija NIS-a rekla svim benzinskim pumpama da kada neko dođe da pljačka, ne rizikuju ni svoj ni tuđi život. Dajte novac jer život je najskuplji. I došao je i direktor beogradskog NIS-a i rekao je da su oni raspisali i nagradu od 2 miliona dinara za svaku informaciju koja je pouzdana i koja se prijavi policiji o eventualnom izvršiocu ovog krivičnog dela ubistva. U tom trenutku roditeljima ništa nije značilo. Porodica je izgubila jednog od najdražih članova kuće, devojku koju su planirali možda da udaju za koju godinu kada završi fakultet, da budu srećni kada dođe kod njih u goste sa unucima, sada ispraćaju na onaj svet zato što je taj ludak koji je došao da opljačka benzinsku pumpu smatrao da treba da oduzme i nečiji život. I ubio je ovu devojku i opljačkao je, verovali ili ne, celih 10.000 dinara, što je u tom trenutku bilo 75 eura. Eto, zbog tih para je ubio ovu devojku. Ne mogu da se kupe ni prosečno dobre patike u Beogradu za taj novac, ali on je procenio da jedan ljudski život vredi upravo toliko. A ko je zapravo bio ovaj momak? To se najviše pitala pre svega policija. 3 meseca je policija operativno radila da sazna o kome je licu reč. I pretpostavljali su da se radi najverovatnije o nekom narkomanu, da se radi o nekom profesionalnom kriminalcu koji pljačka pumpe, banke i pošte. Sigurno ne bi palo ni na kraj pameti da ubije bilo kog zbog 10.000 dinara. Znali su da je u pitanju
neki narkoman, da je sigurno bio u krizi i počeli su operativno da rade, da se raspituju među dilerima droge, ko bi mogao da počini neko tako krivično delo. I naravno, mnogi su govorili to bi mogao da uradi Pera, Žika, Mika, to bi mogao da uradi ko zna ko. I jedan momak im je bio posebno sumnjiv, oni su ga priveli na informativni razgovor i prilikom pretresa u njegovim patikama su pronašli kesicu sa 5 grama heroina. Radilo se o jednom momku koji je bio uslovno pušten iz zatvora zato što se bavio dilovanjem droge. I M je bio pod uslovnom kaznom, M sada ima novo krivično delo. Rekli su mu, momče, narednih 5 godina ti si sigurno sebe obezbedio što se tiče doručka, ručka, večere i sigurnog spavanja. Naravno, pustit ćemo te ako imaš neku dobru informaciju u smislu ko diluje veće količine narkotika, ko je tvoj diler, ako nam kažeš nešto o sebi, s kim si se sve viđao, da li si čuo neku zanimljivu priču i šta se priča u tvom okruženju, a da je recimo nama interesantno. I ovaj mladić je ispričao malte ne sve o sebi. Pričao je kako je razbio lavabo u srednjoj školi kada je bio nešto nestašan i nervozan, pa zatim kako je jednoj devojčici čupao kosu dok je bio na ekskurziji u Ohridu i raznorazne gluposti. Znači, sve je pričao o sebi kada je prvi put probao narkotike, onda o tim svojim sitnim krađama po samoposlugama, po džeparenju u gradskom prevozu i svašta nešto. I onda su mu oni rekli, dobro, sve to što si rekao, to je apsolutno nama neinteresantno, ipak ćeš ti ići na privremeni odmor u nekoj od banja. I on je rekao, ne, imam nešto i da vam kažem što je jako interesantno, a možda vas to zanima. Rekao je da se njegov drug, za koga se sumnja da je izvršio ovaj zločin na benzinskoj pumpi, da je poznat pod nadimkom Flekica. I policija je počela da proverava o kome se radi. I došli su do saznanja da je to njihov stari znanac Miloš Srebrić. A ko je zapravo bio Miloš Srebrić? Rođen je 1982. godine i živeo je u Velikoj Plani sa svojim roditeljima, odnosno u Starom Selu. Njegov otac je bio poznati zubar u Velikoj Plani i važio je za veoma uglednog i časnog čoveka. Maštao je da njegova deca jednog dana isto budu lekari, odnosno zubari, i da nastave njegovu tradiciju, odnosno da se bave njegovim poslom. Međutim, kako ništa u životu ne ide ponekad kako to čovek planira, nisu ni ovom čoveku sve ruže cvetale. U međuvremenu on se razvodi sa svojom suprugom, ona se vraća svojim roditeljima u rodni Niš, vodi sa sobom i svoju mlađu ćerku, a Miloš ostaje kod oca i upisuje u Velikoj Plani srednju tehničku školu. Nešto ga medicina i stomatologija nije baš nešto puno zanimala. Više je bio sklon devijantnim ponašanjima i nekom mangupskom životu. Još u srednjoj školi postao je policiji bezbednosno interesantan kao osoba koja je sklona nasilničkom ponašanju i kao osoba koja najverovatnije koristi lake droge, tipa marihuana i tome slično, a takođe je bio i poznat po sitnim krađama. Što se tiče sestre, ona je u Beogradu završila stomatologiju, kao i njen otac, i posle završenog fakulteta ona ne odlazi za Niš kod majke, odlazi u Veliku Planu i sa ocem je u jednom periodu držala privatnu stomatološku ordinaciju. Kada je otac otišao u penziju, ona nije više htela da se bavi tim poslom, odnosno nije htela da bude privatnik, nego prelazi smatrajući da je sigurnije da radi u domu zdravlja. I ona i sada živi, znači, u Velikoj Plani, radi u domu zdravlja kao zubar i važi za jednu vrlo časnu i poštenu ženu, bar to je ono što sam ja saznao. S druge strane, njen brat, on se opredelio za jedan totalno drugačiji način života. On dolazi isto za Beograd, ali ne sa namerom
da studira ili da završi neki zanat ili bilo koji fakultet, on je odlučio da bude bandit. Tako je bar smatrao da je žestoki momak i da treba da se bavi kriminalom. Već od samog punoletstva on je bio registrovan po nekim krivičnim delima, sitne krađe, razbojništva i svašta nešto, ali 2008. godine izvršio je jednu oružanu pljačku. Biva ubrzo uhapšen i osuđen na 4 godine zatvora. Kaznu je izdržavao u KPZ-u Sremska Mitrovica. Dobio je godinu dana skraćenja, znači bio je 3 godine. Izlazi 2011. godine i u tom periodu po izlasku iz zatvora upoznaje jednu devojku i odlučio je da sa njom počne zajednički život u Beogradu. I sa njom je u početku živeo u naselju braće Jerković. Posle izvesnog vremena odlučili su da pređu da žive u Mirjevu. To je bilo baš nekako u periodu kada je Miloš, najverovatnije da bi obezbedio novac za njihovo funkcionisanje, odlučio da izvrši prepad u jednoj prodavnici i stavio je bukvalno nož pod grlo jednoj prodavačici i oduzeo je sav novac iz kase. Ubrzo posle te pljačke je otkriven i uhapšen. A uhapšen je zato što je prodavačica rekla da ju je opljačkao momak koji je imao crvene flekice po licu. I policija ga je ubrzo pronašla i on je zbog tih flekica i dobio nadimak Flekica. A takođe nekoliko puta je i hapšen zato što je posjedovao manje količine narkotika. Hapšen je on i dok je živeo u braće Jerković sa nekim tako paketićima droge koje je najverovatnije šmrkao ili fiksao u venu, ja to sada ne znam, ali zbog tih paketića imao je nekoliko sudskih presuda koje su bile po 6 meseci zatvora. Sada, zašto on odmah nije slat na izdržavanje tih zatvorskih kazni, ja to ne znam, ali zbog ove pljačke koju je izvršio nožem 2015. godine on je osuđen na 3 godine zatvora. Međutim, i ovog puta Miloš nije izdržao kompletnu kaznu, ovog puta je bio znači u Zabeli. Za Beograđane je takvo pravilo, prva kazna se služi u KPZ Mitrovica, a druga kazna je KPZ Zabela, zato što se KPZ Zabela smatra strožijim i opasnijim zatvorom. Miloš je dobio Zabelu, trebao je da provede 3 godine i u zatvoru je trebao da ostane malte ne do kraja 2018. godine. Međutim, i ovog puta bio je samo 1,5 godinu dana u tom zatvoru. Dobio je uslovni otpust na pola kazne, ne znam iz kog razloga, ali nije odležao ni 2/3. I pritom je imao još 2 kazne po 6 meseci za posedovanje narkotika. To je ono kad su ga hapsili sa paketićima droge. Prosto da čovek ne poveruje. I sada ona kazna od 6 meseci mu je ostala koju treba da odleži u nekom daljem periodu, najverovatnije u nekom okružnom zatvoru, da li u Bačvanskoj ili u Staroj Skeli, to sada nije ni bitno, ali čekao izdržavanje te zatvorske kazne za posedovanje narkotika i dok je čekao poziv za odlazak na izdržavanje zatvorske kazne, shvatio je da najverovatnije mu nedostaje novca da li za plaćanje nekih obaveza prema stanu ili supruga mu je bila već u drugom stanju, možda je njoj trebao da kupi neke stvari, možda je dugovao nekim dilerima. On je odlučio da 25. maja 2017. godine naoružan pištoljem izvrši razbojnički prepad i opljačka Nisovu benzinsku pumpu u Velikom Mokrom Lugu. I to je isproveo u delo. I prilikom te pljačke, gde je oduzeo 10.000 dinara iz kase, on je izvršio i krivično delo ubistva. Ubio je tada 20-godišnju Kristinu Kaplanović. Kada je ispalio taj kobni hitac u njenu glavu i kada je pogodio u potiljak, on je
brzim koracima napustio samo lice mesta i otišao je najverovatnije do one ulice koja se graniči sa tom šumom, gde mu je najverovatnije bio parkiran automobil. I u najvećoj brzini je napustio samo lice mesta, jer je znao da će doći veliki broj policajaca. Odlazi do naselja Mirjevo, to je po njegovom prvom kazivanju, tamo zove svog druga koji se zove Stefan i kaže mu da hitno dođe po njega i mora odmah da ga odveze do njegovog sela u okolini Velike Plane, jer ima veliki problem sa ženom i zbog toga mora da ode u 11 časova i 15 minuta iz Beograda. A ko je zapravo bio Stefan Rokvić? Stefan Rokvić je inače sin jednog uglednog našeg biznismena Danijela Rokvića. Takođe je poznat i po tome pošto je njegova maćeha jedna estradna zvezda, odnosno pevačica, koja je maltene isto godište kao i Stefan, možda je i koju godinu mlađa od Stefana, to baš i nisam siguran, a inače poznata je jer je odlučila da svoju karijeru nastavi u Hollywoodu i da napravi američku priču, zato što je njen idol čuvena Kim Kardashian. Sada, ona živi svoj američki san, udata je za bogatog čoveka, znači za Danijela Rokvića, koji je inače naš ugledni IT stručnjak, bavi se i privatnim biznisom, važi za čoveka milionera. Ima 2 braka pre te pevačice, iz kojih ima sina i ćerku. Sina je posebno obožavao zato što je njegov prvenac i to je zapravo Stefan Rokvić i on je svom sinu kupovao i najbolje automobile i najbolju garderobu. Na kraju krajeva i njegov otac, bez obzira što je čovek srednjih godina, ušao je u 50. godine, on se nosi po najsavremenijoj modi, mladalački se ponaša, najverovatnije zato što ima 20 i kusur godina sada mlađu ženu i hoće da bude čovek u trendu. I takođe je poznati trend u Beogradu da bogati roditelji svojim sinovima, miljenicima, kupuju što bolje automobile. Stefanu se najočiglednije dopadao Porsche i on je imao veoma lep Porsche u tom trenutku. U Americi to voze, znači, hollywoodski glumci, uspešni sportisti, kod nas voze to deca bogatih ljudi i to je tako. Imaš 20 i kusur godina, voziš dobar automobil i sve je to okej, samo mi nije jasno zašto se ta deca obično druže sa nekim barabama. Da li da izgledaju opasnije, da li da bi podigli adrenalin koji ne mogu da podignu na neki drugi način. Ponašaju se bahato, čak i sam Stefan je imao nekoliko krivičnih prijava zbog nasilničkog ponašanja. Ovaj momak voli da se druži sa opasnim ljudima i procenio je da je njegov dobar drug za podizanje adrenalina upravo Miloš. Miloš zvani Flekica. Sigurno je on znao da je Miloš pre toga bio nekoliko puta u banji. To je najverovatnije Stefanu onako godilo da sluša te njegove krimi-džimi priče. I to prolazi sada onako. Čim čovek ima jaču žvaku, momci pod uticajem da li energetskih pića ili nekih drugih stvari koje podižu adrenalin, veruju u te krimi-džimi priče i ovi postaju malte ne njihovi ne samo pajtosi, nego polu idoli. I oni su spremni, kada ih ovi ljudi nešto zamole, da oni to odmah i urade, kako bi im pokazali koliko su oni zapravo njima dobri drugovi. I ja zaista ne vidim koja je to bitna stavka koja je mogla da spoji u druženju jednog Miloša Srebrića, bez obzira što je on, znači, dete uglednog stomatologa, i Stefana Rokvića, čiji je otac milioner. Jedino da Miloš Srebrić nije u Stefanu video možda potencijalnu ovčicu za šišanje, po znacima navoda, ne bih hteo da vređam Stefana, jer možda se Stefan zapravo iz svog ličnog interesa družio sa Milošem. Možda je Stefan imao koristi od Miloša, to se ne zna. Važno je, njih dvojica su bili toliko dobri drugovi da je Miloš
posle izvršenja krivičnog dela ubistva, kada je otišao u Mirijevo, gdje mu je bio stan, nazvao Stefana i rekao je dođi po mene i vozi me u moje rodno selo. Pazite, to nije ajde odvezi me u drugi deo grada. Radi se o mestu koje je 100 i kusur kilometara udaljeno od Beograda. I to u sred noći. I Stefan mu je rekao dolazim po tebe, vozim te za selo. Došao je po Miloša i krenuli su put Velike Plane. E sad, kojim su oni putem išli ka Velikoj Plani, to je veliko pitanje, ali najverovatnije da su išli autoputem i da su upravo prošli pored benzinske pumpe, gde je Miloš samo pola sata pre toga izvršio krivično delo razbojništva i ubistva. E sada, da nije tako, ne bi bazne stanice registrovale Stefanov telefon da je u tom periodu prošao pored benzinske stanice. Stefanov telefon je registrovan, ali ne i Milošev, zato što ga je on navodno slučajno zaboravio u svom stanu od nervoze u Mirijevu. I Stefan vozi onako Porsche, vidi gužva pored benzinske pumpe, tamo tu je gomila policije, kaže Murija nešto radi, nešto se desilo, možda je bila i neka pljačka, kaže Miloš nemam pojma, najverovatnije i da jeste. Policija radi kontrolu, zaustavlja automobile, ali nijednom policajcu neće pasti na pamet da je neko ko je opljačkao benzinsku pumpu za 10.000 dinara, znači za 75 eura, i ubio radnicu, sada prolazi pored benzinske pumpe ni manje ni više nego u Porscheu koji košta 1.500 puta skuplje nego što je odrađena pljačka. Mislim, van pameti. Tako da policija najverovatnije nije ni zaustavila Stefana i Miloša, oni su prošli pored benzinske pumpe i otišli ka Velikoj Plani. I prošavši Veliku Planu, u koju su jako brzo stigli, ušli su u zaustavnu traku na samom autoputu i zaustavili su se odmah tu pored Miloševog sela. Pozdravio se sa Stefanom, Stefan je otišao do mesta gde treba da se isključi i ponovo uključi na autoput za Beograd. Tu su se rastali. Miloš mu je rekao na koji telefon da ga zove, misleći na fiksni telefon ako mu nešto treba, zato što je zaboravio mobilni telefon. I šta se dalje dešava? Odmah ujutru Stefanu je bilo jasno kada je video na vestima da je ubijena devojka, da je opljačkana benzinska pumpa, da je uzeto samo 10.000 dinara. Odmah je povezao da je najverovatnije njegov drug Miloš izvršio to krivično delo. I po njihovoj priči on ga zove, pita ga telefonom da li je ustao, da li je popio kafu i kada ima nameru da se vrati za Beograd. Na pitanje zašto, pa kaže imam utisak da si nešto povezan sa dešavanjima na onoj benzinskoj pumpi. Kaže ma jok, to nema veze sa tim. Nisam ja ništa uradio. Ja sam se samo posvađao sa ženom. E sada, da li se Miloš zaista svađao sa svojom suprugom ili ne, kako on to priča sada i pred sudom i pred policijom i tako dalje, to nikada nismo uspeli da saznamo jer njegova supruga nikada nije htela da se pojavi kao svedok, koristeći svoje zakonsko pravo da ne svedoči ako se radi o licu koje je član njene porodice, a ovdje je u pitanju znači venčani suprug. Koliko je sada to doprinelo Milošu ili odmoglo, ja to sada ne znam, nisam advokat, ali pretpostavljam da je sve to radila po savetu Miloševih advokata. Malte ne skoro cela 3 meseca policija nije mogla da reši misteriju ko je taj kriminalac koji je opljačkao benzinsku pumpu i ubio devojku. Sve dok nisu uhapsili onog mladića koji je imao paketić heroina i koji je rekao da je mogao samo da uradi flekica. E sada, moram da kažem, to me malo razočaralo kad sam čuo. Policajcima su svedoci rekli da je razbojnik imao samo maskirani donji deo lica, da je imao kapuljaču, ali da se na licu videla crvena flekica. I kako su mogli da 3 meseca ne znaju
ko je izvršio krivično delo ubistva jedne mlade devojke. Najverovatnije da nisu listali kartoteke kriminalaca koji imaju takve belege po licu, jer da jesu, saznali bi da je samo par godina unazad taj isti Miloš Srebrić uradio 2 slična krivična dela, doduše ne ubistva, ali razbojništva sa pretnjom oružjem. Mislim da je policija tu malo zatajila. Takođe isto ne verujem da je NIS isplatio ovom dečku narkomanu koji je prijavio flekicu za izvršenje ovog krivičnog dela, onih obećanih 2 miliona dinara, ali ako nije isplatila tih 2 miliona dinara, bilo bi dobro da to daju porodici nesrećne Kristine kako bi mogli da plate nekog dobrog advokata. Jer suđenje je trajalo jako dugo i na prvostepenom suđenju Miloš Srebrić je zbog ovog krivičnog dela ubistva, zbog posedovanja oružja, zbog posedovanja istoručne bombe i zbog one kazne od 6 meseci koje je trebao da odleži zbog posedovanja narkotika, ukupno dobio 30 godina zatvora. Tužilaštvo je tražilo da Miloš Srebrić dobije 40 godina zatvora, uložili su znači žalbu na tu presudu, međutim dok je trajao taj proces žalbe, prvi advokati koji su branili Miloša Srebrića, njima je Miloš otkazao punomoćje i njemu je kao advokat ne dodeljen, nego se maltene sam ponudio jedan od najuglednijih beogradskih advokata. Sada, šta je interes tog advokata da zastupa Miloša Srebrića, da li ga neko izuzetno moćan plaća da bi branio Miloša, ali ja to baš nešto i nisam siguran, ali ne ulazim u interes tog advokata. Znači, advokat ga brani, uspeva da od apelacije izdejstvuje, da presuda od 30 godina ne bude potvrđena, već je vraćena na novi sudski postupak. A zašto? Zato što je advokat tvrdio, a tako se i dokazalo i ispostavilo da je tačno, da nema na snimcima sa video nadzora koje je NIS isporučio policiji, a kasnije policija tužilaštvu, nema ključnih 5 minuta dešavanja, a to je period kada je Miloš navodno došao, opljačkao pumpu i izvršio ubistvo nesrećne Kristine. Sada, ako se vratimo u neki kraći istorijat tih zona sumraka u našem pravosuđu, doći ćemo do nekog zaključka da je to malte ne učestala pojava, da kada su neki bitni sudski procesi ili neka dešavanja, pa nebitno je koja su ubistva u pitanju, da li je ubistvo nekog mafioze ili možda premijera, upravo u tom trenutku ne rade kamere. To je neko nepisano pravilo. I ja sada se pitam, da li postoji neki stručnjak među vama, dragi moji prijatelji, koji posmatrate i slušate u stvari ovu moju priču i koji zna da mi objasni da li je moguće da kamere za video nadzor, da kada se dešava neko ubistvo, od straha onako zatvore oči jer su šokirane tim događajem i ne snime ključnih recimo 5 minuta. Jer da ne nabrajam sada slučajeve, trebalo bi mi bar 2 emisije gde nije radio video nadzor i gdje su ti ključni momenti koji mogu da reše slučaj zapravo nestali. I ja se pitam koji to stručnjaci čuvaju tako važnu arhivu i dokumentaciju u našem sudstvu. I gdje je zapravo taj magacin? Pretpostavljam u Palati pravde. Sva ubistva koja se dese u Beogradu sude se na višem sudu u Palati pravde. Pretpostavljam da je tamo i depo za čuvanje tih glavnih dokaznih materijala, između ostalog i tih diskova na koje su narezani ti snimci sa video nadzora. Sada, ako to funkcioniše na neki drugi način, to je za mene onda
prosto zapanjujuće. I to bi trebalo da se organizuje ne unutrašnja kontrola koja to treba da ispita, nego malte ne anketni odbor vlade da ispita kako je moguće da u 21. veku u jednom velegradu, kakav je Beograd, kad god je neki ključni trenutak, ne radi video nadzor. Mada moram da priznam da sam primetio da u Srbiji, pored autoputa, na svim tim stajalištima, pored tih velikih benzinskih pumpi, obavezno je prisutno i neko policijsko vozilo. I to je vrlo pohvalno. Jer samo njihovo prisustvo na takvom mestu obeshrabruje eventualne počinioce bilo kakvih krivičnih dela. Sada moram da napomenem da Stefan Rokvić kao dečko, kao drug koji je vozio Miloša Srebrića do njegovog sela, iako nije u prvom momentu, kako kaže, znao šta se desilo, nego je to zaključio već sutra dan, proglašen krivim zbog prikrivanja krivičnog dela ubistva i pljačke od strane njegovog druga Miloša i zbog toga je osuđen na 1 godinu dana zatvora. Ista kazna mu je preinačena da može da je izdrži pod elektronskim nadzorom, odnosno sa nanogicom. A ono što ima veze sa ovom pričom, to je zapravo nezadovoljstvo samim radom suda, a u očima roditelja pokojne Kristine. Zapravo, njen otac Svetislav je nekoliko puta dao izjave i za štampu, a i za neke TV kuće, da je on apsolutno nezadovoljan radom suda, jer obaranje presude na neki način mu kao nagoveštava da će Miloš Srebrić biti faktički oslobođen krivične odgovornosti za smrt njegovog deteta, odnosno ćerke Kristine. I kaže da se plaši da će ga totalno razočarati srpsko pravosuđe, jer je sada Miloš ubacio i neke druge priče koje nije pričao na prvom tom ročištu. Sada govori da je malte ne Stefan učestvovao ne samo u pljački s njim, nego da je on izvršio krivično delo ubistva. U ovu Miloševu priču sumnja i Kristinina porodica, a i svi ostali. On je zapravo višestruki povratnik u vršenju krivičnih dela razbojništva. Pri tome, on je i registrovani korisnik narkotika. I bez obzira što ima uglednog advokata, ja mislim da će i u drugostepenom procesu koji se vodi protiv njega biti proglašen krivim i da će dobiti maksimalnu kaznu. Zato što je prekinuo jedan mlad i lep život. Jedna prelepa devojka je otišla prevremeno sa ovog sveta samo zato da bi jedan narkoman obezbedio bednih 10.000 dinara za kupovinu kvotera dopa, da bi se, kako bi on u svom žargonu rekao, sredio naredni dan. Kako je i sama sudija koja je vodila ovaj postupak rekla u jednom trenutku, imam utisak da se ni jednog trenutka Miloš Srebrić nije pokajao za ono što je uradio. Čak kada piše svojoj porodici, on opisuje krivično delo u svojim pismima iz istražnog zatvora, u kojima uvek naglašava da on nije kriv. I sudija mu je rekla na samom procesu u toku suđenja: Miloše, zabranit ću ti pisanje pisama, jer pisma iz istražnog zatvora služe da ti obavestiš porodicu kako si, da kažeš šta treba da ti donesu kada dolaze u posetu, jer nemaš pravo dok si u istrazi da pričaš telefonom, to ti je jasno, ali isto ti je tako jasno da svako pismo koje ide iz istrage, a u mom je postupku, ja lično moram da ga pročitam, odnosno fotokopiju tog pisma. I smatram da ti to znaš i da sa namerom opisuješ svoje krivično delo kako bi pokušao da od mene napraviš malu jucu i da me dovedeš u zabludu
kako bi ja pomislila da si ti nevin. Ja sada ne znam šta više reći u vezi ovog slučaja, osim da meni nešto govori da je prvostepena odluka suda bila samo neispravna u jednom pogledu, a to je što nije bila maksimalna kazna onako kako je tražilo tužilaštvo, a da je sve ostalo bilo po PS-u. Jer na kraju krajeva DNK Miloša Srebrića pronađen je i na kragni od košulje onog mladića koga je on prvog savatao tu na benzinskoj pumpi i oborio na zemlju. Tako da, ako je DNK presudan u nekim drugim sudskim procesima, onda treba i ovde da se tretira kao vrlo važan i bitan dokazni materijal. Zbog toga valjda i postoji DNK analiza. Jer s obzirom da su zatajile kamere, da prolazi vreme, možda će i neko od očevidaca i od svedoka da postane senilan, pa da se ne seća nekih događaja, smatram da DNK treba da bude tretiran kao najvažniji dokaz u ovom slučaju i da ubica nesrećne Kristine bude proglašen krivim i da bude osuđen za primjer ostalima na najstrožu vremensku kaznu. Jer smatram da sudovi treba da prekinu više sa nekom praksom, eto to je uradio čovek koji je bolestan, on je narkoman pa ga smatramo bolesnim. Šta to treba da znači? Da li to znači da sada ako neko nekome smeta, neko uzme kvoter neke droge, ušmrka u nos, uzme pištolj, ubije ga i proglase ga bolesnikom zato što je narkoman, uradio je to pod uticajem narkotika i osude ga na neku malu vremensku kaznu. A na kraju krajeva, svi smo mi na ovaj ili onaj način učesnici u saobraćaju. I dobro znamo da ako neko, kada izvrši neko krivično delo ili prekršaj u saobraćaju kao vozač, a pod uticajem je alkohola ili ne daj Bože nekog narkotika, to mu nije olakšavajuća okolnost, nego otežavajuća. Zašto bi onda u nekom razbojništvu razbojnik bio bolesnik i da mu to bude olakšavajuća okolnost, a u saobraćaju ne? Ili su onda svi bolesnici, ili su svi podjednako krivi. I nema tu sada uzimamo u obzir njegove godine, pa šta ako ima 70 godina? Ima da dobije, brate, 40 godina zatvora. Ko kaže da on ne može da živi 150 godina? Možda za 20 godina izmisle neke injekcije koje produžavaju život za 100 godina, pa živi ko Metuzalem. Prema tome, zakon mora da se poštuje bez obzira na godine. U redu je, dete je dete do 14 godina, ali čim postane punoletan, nema tu, napunio je samo 19, nije imao punih 21 godinu. Izvinite, molim vas, zašto su onda mene slali sa 18,5 godina u JNA? I ne samo mene, nego čitavu moju generaciju. Znači li to da sam ja mogao da ubijem tamo 20 mojih drugova i da me ne osude na smrtnu kaznu? Jer nemam 21 godinu. Kakve veze ima da li neko ima punih 21 godinu ili punih 18 godina? Ako je neko sposoban da vozi tank sa 18 godina i da snosi kompletnu krivičnu odgovornost, onda treba da se i neko sa 20,5 godina osudi na doživotnu kaznu zatvora za neko krivično delo. A ne da se čeka dan do napunjenih 21 godinu. Ma vidi bogati. Na kraju ima da završim pravni fakultet i da postanem advokat. Znam zašto, a to neću da objašnjavam sada jer to nije tema ove emisije. I to bi bilo sve za danas i za ovu epizodu, a mi se vidimo u sledećoj epizodi Zločina i senke.